Sa ove perspektive mogu čak i da se zahvalim onima što su nas srušili 5. oktobra. Dosta je bilo, vladali smo tada 10 godina. Pravili smo i greške, ali su ljudi mogli tada da vide da su tada došli još gori od onih koje su kritikovali. Ne moraju mene da slušaju i da veruju. Neka pitaju ljude koji su 5. oktobra glasali za DOS. Da li su za to glasali i za ovakvo društvo? Da li su glasali, sećate se da su unuci nagovarali svoje roditelje i dede i babe da glasaju za DOS zbog njihove budućnosti? Šta je bilo? Ti unuci danas nemaju para da se školuju. Roditelji su im ostali bez posla, a babe i dede bez penzija skoro. Hoćemo sigurnost, brigu za ljude, normalnu Srbiju, uređenu zemlju koja će biti, kao što treba, ponos cele Evrope.